Pratite vesti. Kuršumlija prošlost nije ispisana samo u knjigama, ona i dalje živi. Ovde koračate stazama kojima je hodao Stefan Nemanja. Otkrivate zadužbine koje su vekovima čuvale duh naroda i osjećate dah srednjeg veka na svakom koraku. Posetite Kuršumliju i doživite je kroz njenu istoriju. U Beogradu je održana redovna sednica Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije. Da pogledamo konferenciju za medije. Ako pogledate posljednjih 10 meseci šta se dešava u našoj zemlji, imate nekoliko parametara na osnovu kojih možete i sami da zaključite koliko su ove scene nasilja, koliko su ove blokade uticale na našu ekonomiju. Imamo smanjenje naplate poreza na dodatu vrednost, vidjet ćemo na kraju krajeva do kraja godine koliko će to biti, ne želim sada da izlazim sa tim podacima, ali definitivno i po smanjenju rasta našeg bruto domaćeg proizvoda vidite da dolazi do smanjenja ili usporavanja privredne aktivnosti. To hoću da svi građani Srbije znaju, dakle, direktna posledica blokada, direktna posledica ovih slika nasilja je jednostavno da vas i investitori izbegavaju, a i da ljudi manje troše. Dakle, imamo umesto 4,2% rasta BDP-a koliko smo planirali, da budemo najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Podsjetit ću vas sve ovde, prošle godine smo bili treća najbrže rastuća ekonomija u Evropi, hteli smo da budemo prvi ove godine sa 4,2% rasta BDP-a, nažalost, tu smo gde smo, negde oko 2% u ovom trenutku i ono što je posebno važan faktor kada pogledate i strane direktne investicije i priliv stranih direktnih investicija, dakle imate ne mali pad u posljednjih 7, odnosno 8 meseci za koje podatke imamo i to je ono što mene zabrinjava. Da li će to biti uticaj na našu ekonomiju u smislu da li će to biti dugoročan uticaj? Ne mislim. Mislim da polako na kraju kraja vidite i sami koliko je broj ljudi koji se okuplja kada su ove blokade u pitanju, dakle sve je manji broj, nastava je krenula kako treba, situacija se po meni normalizuje, tako da ćemo mi kroz ubrzani rast i razvoj, kroz više energije i napora koje ćemo uložiti tokom naredne godine, sve ono što smo izgubili i nadoknaditi, siguran sam u to, tako da je to i moja poruka svim građanima Srbije. Da, imali smo negativan uticaj na našu ekonomiju, bili bi možda i u mogućnosti više da povećamo i minimalnu zaradu, više da povećamo i penzije, više da povećamo i zaradu u javnim preduzećima i u javnom sektoru. Nažalost, zbog svega ovoga što su nam blokaderi uradili, tu smo gde smo. Ali glava gore i kažem, sa više rada i više napora i to će ostati iza nas i nadoknadit ćemo to već tokom naredne godine. Vanredno povećanje je bilo sa razlogom, zato što su postojali razlozi. To vanredno povećanje je predložilo resorno ministarstvo Vlade Republike Srbije, sagledavajući promjene u parametrima na osnovu kojih se utvrđuje minimalna zarada. Dakle, to povećanje nije bilo ni otkud i ja vas molim da imamo svi u vidu, kad govorimo o minimalnoj zaradi, imam utisak kao da jedan broj ljudi priča kao da se nekom nešto poklanja. Ti ljudi rade 8 sati, dobijaju minimalnu zaradu za standardni učinak. Oni stvaraju neku vrednost, njima niko ništa ne poklanja. Ne negiramo da je procenat povećanja koji se desio, mi nismo rekli da je on mali, nego nedovoljan. Zbog toga smo nezadovoljni sa tim. Ne zato što mislimo da o tome treba licitirati, nego prosto mislimo da o tome treba razgovarati na način šta ta zarada omogućuje, pored procenata o kojima govorimo. Dakle, to je bio razlog. Uostalom, vi znate da Zakon o radu predviđa tu mogućnost. Mi smo nekoliko navrata tražili i ranijih godina korekciju u toku godine, predviđa mogućnost da ukoliko dođe do poremećaja u parametrima na osnovu kojih se utvrđuje, da Socijalno-ekonomski savet razmatra i da se donese odluka o povećanju i tad je doneta konsenzusom. Dakle, ono što nama naši članovi govore, ono što građani govori jeste da je to zarada koja mora da bude veća za njihov rad kako bi njihov životni standard bio iole popravljen. To je ono zbog čega smo mi nezadovoljni, ali smo pokušali da budemo konstruktivni, ne samo da kažemo da smo nezadovoljni. Savez samostalnih sindikata Srbije je ostao pri stavu i izneo predlog da minimalna zarada
koja se primenjuje od 1. januara 2026. godine bude 70.000 dinara. Mi danas nismo rekli da vanredno povećanje minimalne zarade koje se primenjuje od 1. oktobra 2025. godine nije dobro. Nismo rekli da predlog Vlade Republike Srbije koji se odnosi na povećanje minimalne zarade od 2026. nije dobro. Ali smatramo kao sindikat da minimalna zarada koja se odnosi na 3% zaposlenih treba da bude minimalno 70.000 dinara. Znamo koliko iznosi minimalna potrošačka korpa u maju mesecu, da je bila oko 57.000 dinara. Znamo koliko je prosečna potrošačka korpa u maju, da je oko 107.000 dinara. Međutim, želimo da se osvrnemo oko sebe. Znamo da u Srbiji danas jedna tročlana porodica, gde dvoje zaposlenih rade, gde primaju svoju platu, da treba da bude minimalno 70.000 dinara i smatramo da je ono nešto što je neophodno za život 140.000 dinara. Takođe, kao sindikat, to smo iznali danas, želimo da razgovaramo o platama ostalih 97% zaposlenih u Srbiji, jer smatramo da taj procenat koji ide u uvećanje minimalne zarade treba da se odnosi na sve zaposlene u Republici Srbiji. Ne slažem se sa iznetim od strane ministarke za rad, Milice, gde kaže da je naša odluka politička. Sindikat se ne bavi politikom. Mi vodimo brigu, mi slušamo zaposlene u Srbiji. To moramo da iznesemo negde. Mi se zalažemo za socijalni dijalog i pozivam predstavnike ministarstva i finansija, pa i ministarku koja je rekla da je naša politička odluka, nije tačno, da nas pozove da razgovaramo. I danas biće doneta odluka na Vladi Republike Srbije, tu smo za razgovor, možemo ponovo da razgovaramo i da Vlada Republike Srbije približi svoje stavove i da zajedno dođemo do toga da minimalna zarada ipak bude 70.000 dinara. Mi moramo takođe da razmišljamo o našim članovima, o delovima privrede koji već sada imaju problema da isplaćuju sadašnje minimalne zarade, ne računajući one koje će biti povećane u narednoj godini za čak 37%. Tako da u tom smislu mi jednostavno, mada naša većina članova kaže u redu prihvatite povećanje, ali zbog one trećine približno koja to nije u stanju i mi smo zaista dobili brojne primedbe, brojne dopise naših članova koji zaista apeluju da mi ne prihvatimo ovo povećanje, nego da ono ostane na ovom do sada dostignutom, a od oktobra će to povećanje biti 24%, ali ne da prihvatimo ono 37%, jer smatramo da moramo da štitimo mišljenje i interese onih privrednika koji su, nažalost, u situaciji da ne mogu da povećaju svoje prihode, ne mogu da povećaju svoje cene, njihovi prometi su u granicama onih koji su bili, sa cenama koje su bili, tako da jednostavno takvo povećanje bi teško podneli. To je jedna od stvari koju sam teo da kažem, znači da smo praktično prvi put bili u situaciji da smo sagledali ogromne razlike između onih koji zaista imaju visoke proseke primanja i posebno u nekim delovima države gde je standard apsolutno neuporediv u odnosu na jugoistok Srbije, gde je prosečno, kako kaže statistika u maju, bilo 73.000 je bila prosečna plata, za razliku od Vračara i Starog Grada, gde je bila čak 195.000. Tako da je vrlo teško minimalnom cenom rada napraviti nešto da praktično svi zaposleni u celoj državi budu na isti način zadovoljni tim povećanjem. Na 125. redovnoj sednici Socijalno-ekonomskog saveta nije podržan predlog Vlade Republike Srbije o povećanju minimalne cene rada. Građanima smo obećali da ukoliko nakon socijalnog dijaloga koji smo vodili ne budemo dobili podršku za ovaj predlog, mi nećemo odustati od naših političkih ciljeva i od obećanja koje je dato građanima. A građanima smo dali obećanje da će doći do povećanja minimalne cene rada 1.1.2026. godine
i prema predlogu Vlade Republike Srbije to povećanje iznosilo bi 10,1%, odnosno 371 dinar po radnom satu. Uz obećanje radnicima koji su do sada primali minimalnu cenu, odnosno minimalnu zaradu, uz povećanje neoporezivog dela zarada za 20,4%, odnosno na 34.221 dinar, izašli smo i u susret zahtevima samih poslodavaca. Izneću kao predsedavajući stav koji su imali sindikati. Njihova procena je bila da minimalna cena rada treba da se poveća na 70.000 dinara. Pretpostavljam da će oni javnost informisati o svojim stavovima, ali ono što smo mi kao predstavnici vlade insistirali jeste da se iznesu određeni argumenti za ovakav stav, pre svega imajući u vidu sve one parametre koji su definisani Zakonom o radu. Stav poslodavaca je svakako jasan. Poslodavci smatraju da je ovo povećanje na njihov teret i da predstavlja veliki izazov za sve privredne subjekte u Republici Srbiji. Vlada Republike Srbije je dužna da vodi računa i da vodi politiku sprovođenja ravnomernih interesa kako poslodavaca, tako i radnika. Na taj način čuvamo i ekonomsku stabilnost, na taj način čuvamo i socijalni mir. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.